Ovdje imamo BSI Fiat Punto dvojka ili u principu svi Fiatovi su slični. Ovdje imamo priključak za OBD, ovdje su razni džekovi, izlazi, ulazi, već šta, releji. Stigao je sa neispravnim levim žmigavcem, znači levim pokazivačem pravca, i sada ćemo probati da ga opravimo i da vidimo u čemu je problem. Ovaj deo rijetko kad ode, jer tu nema šta, tu su većinom samo čisti kontakti, prenos za osigurače, releje. Ovde mogu jedino releji da budu problem pa da se oni menjaju. Ovo ostalo u principu retko kad ode i čini mi se da su većinom zamenski, znači može da ide na bilo koji auto, da je ovo sve isto. Dok ovaj deo, ovde je već problem, ovaj deo je za svaki automobil poseban i moramo mu sa takvom pažnjom i prići pri opravci. Sada ćemo pristupati otvaranju. Kada skinemo ovaj poklopac, on se malo teže skida, neću vam pokazivati tačno da ne gubimo vreme. Izvadi se ploča, znači ona ovako izgleda. Prvo je šta treba da vidimo, znači da se upoznamo sa pločom kao sa svim nepoznatim stvarima. Znači ovdje odmah prepoznamo procesor, deo za procesor, ovdje vidimo OBD priključak, ovdje dolaze razne naponi od one ploče sa osiguračima. Ovo su solid state relay, znači oni nešto uključuju neki izlaz, sijalice ili bilo šta. Ove limove kada vidimo, znači to je kontrola sijalica da li radi, kontrola struje neke na nekom potrošaču. Ovo je većinom levi žmigavac, desni žmigavac, negde ima samo jedna u zavisnosti kako ih proverava. I ovde opet za neke sijalice ili nešto drugi osigurač, odnosno senzor. Ovo isto neki solid state relay i ovo su neki solid state relay. Znači procesor uključuje neke potrošače, procesoru je ovo potrošač i ovi solid state relay koji dalje na izlazima daju određene funkcije. To je otprilike šta se sve nalazi na ovoj ploči i ovde negde verovatno je ovaj, sad ne znam tačno, EPROM gde se programira, znači da bi se ovaj BSI upario s nekim automobilom, ključevi ili šta li već. Znači to je otprilike BSI. Znači mi imamo problem sa žmigavcima, to je pokazivačima pravca. Kako ćemo mi to pronaći? Znači prvo bi trebali imati šemu ili neko da nam kaže ovaj pin ili onaj pin, ovaj pin ima problem. Autoelektričar većinom to treba da javi. Uglavnom ako mi dobijemo samo ovakvu ploču sa konstatacijom i ne zna se ni koji auto, ne zna se ništa, onda se pročita se, znači ovaj broj, ovo je Delphi, njegov je broj 517444895, pronađe se na internetu od kojeg je automobila, hvala Bogu sada toga ima, i proba se pronaći neka šema koja odgovara. Sad na primjer ovde kada pronađemo, ovo je ja mislim levi žmigavac, to je migavac, pokazivač pravca 20, znači ovde se pročita da LH, zadnji levi migavac, onda propratimo taj signal do pina, znači 12, a desni je trojka, tako da sada znamo da kada pristupamo da pronađemo gde nam je izlaz, to jest ulaz, gde nam je izlaz od tog pokazivača pravca. Sad, pošto sam ja to već malo čačkao i tražio, znači ovde je, samo malo nešto da nađemo što možemo da pokažemo, znači ovaj pin ovde je levi migavac, a desni je ovaj treći ovde, znači trojka i šta smo rekli, 12, 12 je ovo ovde, znači 11, 12. Kada propratimo te pinove, doćemo do releja koji nam je zanimljiv, to jest koji treba da pronađemo i da vidimo šta je. Da bismo bili sigurni, moramo da koristimo neki instrument, da pratimo signal. I sada kada
Samo malo. Da bi nam lakše bilo, znači koristimo ovako neke žičice, stavimo pin 12, prikačimo se sa našim instrumentom, jedan kraj i drugi kraj tražimo, znači prvo, na primjer, ovaj relej, probamo da vidimo da li imamo negde spoj, nema, tada prelazimo na ovaj drugi plavi relej i evo imamo ovde i ovde, ovde nema i propratimo, znači gde sve ti izlazi idu ovde na ovaj konektor. Znači sad smo pronašli i odredili da je ovaj plavi relej nama zadužen za pokazivače pravca sa tom i tom oznakom, pa na internetu probamo da pronađemo šta je to. I kada smo pronašli, to je otprilike ovako nešto. I šta nam je to? Znači postoji u jednom kućištu dva releja. Jedan smo označili sa ovim roze bojom i ovom ovde radni kontakt. Drugi smo označili sa plavom bojom, svetlo plavom bojom i njegov kontakt je ovaj ovde. Zašto nama ima spoj, znači ovaj i ovde, videli smo tamo da nam ima spoj sa ovom ovde, zato što je to mirni kontakt i vidi se da je zajednički, dok je radni kontakt isto zajednički. I uglavnom, ovi releji se koriste često za otvaranje, znači za otvaranje centralne brave, za otvaranje motora, odnosno otvaranje vrata, otključavanje i zaključavanje, tako što obrće fazu motoru. Znači ovde se veže na masa, na mirni kontakt, a na radni je plus. Sada kada ova špulna jedna proradi, prebacit će ovaj kontakt ovamo i znači dobijamo plus i minus na motor, vrti u jednu stranu. Kada ovaj odspojimo, a ovaj spojimo ovde, prebacit će kontakt na drugu stranu i tada će ovde biti plus, a preko mirnog će biti masa. A ako slučajno uključimo oba releja, odnosno da oba, onda ćemo imati opet, znači i na jednu i na drugu stranu plus, to jest motor isto kao da će biti ne uključen kao što je ovde masa. Uglavnom ovde je iskorišćeno malo drugačije za migavce, to je za pokazivače pravca, znači levi je na primjer ovde, desni je ovde i zavisi koji relej uključujemo, tako ćemo uključivati sijalicu jednu ili drugu. Ako uključimo oba, dobijamo sva 4 migavca, sva 4 pokazivača pravca, znači hazard radi i to je to. Otprilike tako ćemo ispitivati ovaj relej, pošto je nama rečeno da jedan migavac ne radi, znači mi ćemo izvaditi taj relej, naćemo drugi koji je ispravan, u najboljem slučaju i zamenuti. Problem kod ovih releja je što se teško nalazi i relativno su skupi, pa nekad opravka izađe jeftinije uzeti drugi BSI ili nešto. Uglavnom postoji druga varijanta umesto ovoga, da se stave dva releja koje mogu da se izvuku na žicu i napolje, ali to je neka verzija koja nije tako profesionalna, ali može da se uradi. A mi ćemo sada ispitati ovaj relej, izvadit ćemo ga pa ćemo ga ispitati, zamenit ćemo s drugim, popravka je to, a onda ćemo vidjeti malo kako i šta dalje. Znači sad prvo šta ćemo da uradimo, skinut ćemo ovaj relej. Ovdje smo malo označili kako taj relej izgleda na ploči, da znamo šta da odlemljavamo. Znači ovdje su kontakti levi i desni, ovdje je na primjer onaj plus, masa i ovdje su nam špulne. Kod špulni je bitno da lepo odlemimo, da ne bi pokidali, jer to je najosjetljiviji deo releja, ovo već kontakti su malo čvršći i jači. Uglavnom koristimo lemilicu, pumpicu i krenemo da skinemo relej da bi mogli da ga proverimo.
On je skoro sam ispao. Šta još nisam razjasnio? Špulne većinom imaju zajednički kraj, znači ove dve su jedna tačka i na primjer može da bude masa, pa da se daje plus, ili da dobije plus, a da se daje masa. Tu u zavisnosti sad od elektronike kako će da radi, ali ovde je najbitnije što je na primjer ovde dovodi se plus, ovde se dovodi masa i tako, mada i ne mora, kod ovde migavaca i ne mora, tu i nije ništa, ja mislim, vezano, ali to je to. Kada smo skinuli rele, sada ćemo ga ispitati, pa ćete vidjeti da li je ispravan ili neispravan, a mi ćemo u međuvremenu da zamenimo sa ovim ispravnim. Tako, sada kad je pozicioniran nov rele, samo ćemo ga prelemiti lepo. I to je to. Onoga koga ne interesuje dalje zašto, kako, ko želi samo da vrši opravke, a ne ulazeći u dublje detalje, za njega je opravka gotova i to je rešeno. Ali, znači ja ću razjasniti još neke stvari. Ovi otpornici malih vrednosti su senzori za procesor da zna da li dobro rade migavci ili ne. I čim vide da nije dobra struja, znači javit će vam grešku, tako i znate da je problem u migavcima ili ne znam ja. Ovde taj signal ide, znači ovamo prolazi da li ili samo preko ovog plusa, a ja mislim da jeste, da ide, znači ovde meri samo plus da li ima struju ili nema, znači ne gleda levi i desni pokazivač pravca posebno, pošto oni idu direktno na izlaze, tako da koji god da ne valja, on će vidjeti da mu struja mala i prijavit će grešku. Uglavnom to je to što se tiče tog dela, a mi ćemo sad, znači ovo sad spakuje i to je to, a mi ćemo ovaj rele da ispitamo da vidimo da li je stvarno neispravan. Evo ovako, sada ćemo da ispitamo ovaj rele tako što smo mu doveli, znači plus napajanje kako smo po onoj šemi i ovde odradili. Znači dovedemo plus napajanje, s tim plusem ćemo upravljati špulne, ovde je masa vezana na sijalicu i na krajeve špulne jedne i druge. I tada ćemo prebacivati, znači jedan izlaz, drugi izlaz i probati da uključujemo. Ako ima neki problem, sijalica se neće uključiti ili će lepiti ili bilo šta, znači to su velike struje i to bi trebalo da bude provera. Koliko vidimo, ova strana radi ispravno. Sada da vidimo ovu drugu stranu. I ona nam radi ispravno. Šta možemo reći? Znači, ili je problem u instalaciji ili neka sijalica nije dobro uključena, to jest nema dobar kontakt i ovaj BSI vidi po ovoj struji da mu beži van opsega, znači dovoljno je jedna mala sijalica da je u prekidu pa da prijavljuje grešku. Znači, moguće da je ovo sve ispravno, da smo dobili na opravku ili znači nešto je problem na automobilu ili je loš kontakt ovih ovde, znači pa loše meri, ali koliko sam ja pregledao čini mi se da nije taj slučaj. Izgleda da ovde sve je ispravno. Jedino šta možemo da proverimo, sada ćemo ovaj skupi rele da bi bili sigurni da li je ova provera bila dobra, otvorit ćemo ga vizualno da vidimo u kakvom su stanju kontakti. Evo ovako, ispitivanje sa sijalicom je
jedan realan način, ali vidite i sami da nam je kao ispravan rele, ali iz iskustva sam došao do jednog načina koji mi je najmerodavniji. Znači ceo se rele otvori, znači ovo kućište, svaki se različito otvaraju i tu treba iskustva malo da se uđe kako da se ovo otvori, a da se ovi namotaji ne oštete. I tada treba pronaći kontakte. Ovde je nezgodno što mora sve da se odradi, skine da bi se došlo do kontakata i tek onda da vidimo u kakvom su stanju. I sada ćete videti, ako ovo uspe, ili ćemo snimati mikroskopom u kakvom su stanju. Poslije ću ovo sve da rasturim, pošto je svakako ovaj rele u stvari neispravan. Koliko god smo ga mi ispitali sa sijalicom, to je sa opterećenjem, vidjet ćete, ne znam koliko se ovde vidi, koliko je oštećena ova platina, što je i u stvari on nam sad radi, ali elektronika vidi da je vuče manju struju ili nešto i odmah je to problem. Tako da sada ćemo ovo skroz da otvorimo da vidite, možda neće trebati mikroskop, vidi se i ovde da je, ali sad kad sve ovo sklonimo, onda ćemo vidjeti pravo stanje. Posle uklanjanja špulni, znači ima dve, još jedna, znači ove dve smo špulne uklonili da nam ne smeta, dolazimo do kontakata i sada ćemo mi vidjeti u stvari kakvi su to, u kakvom su stanju kontakti. Znači prvo ćemo podići ove što ne rade, znači kao novi su, ovo je mirni kontakt, vidi se. Znači tu tako reći ne ide struja nikakva. Sada ćemo vidjeti u stvari radne kontakte kakvi su i da li oni imaju problema. Znači ovde se vidi sam radni kontakt, ovaj i nije u nekom baš pretjerano lošem stanju, ali na primjer ovaj ovde je, vidi se da je sve nagorelo, evo ga, i u kakvom je stanju. Znači ovo možda izazove ako neko kači prikolicu na auto pa optereti više, ako je neka sijalica pregori, ako instalacija nije dobra, i ovo je rezultat gde se to manifestuje. Uglavnom, ipak je dobro što smo zamenuli ovaj rele i pored provere sijalice, iako pali sijalicu, međutim posle da pustimo da pali i gasi jednom par minuta, verovatno bi zalepilo ili ne bi imalo spoj, znači ne bi radila sijalica kao takt koji dajemo, ali znači najmerodavnije je po meni uvek vizuelni pregled releja, samo treba znati otvoriti ga da se ne ošteti, da ako je ispravan da može da ostane na svom mestu, da ne mora da se menja. I to je to.